Ljudi, evo ga još jedan klip. Nastavljamo, čekajte, zvoni fiksno. Ljudi, evo nas, nastavljamo. Izvam te zbog ovo pa se moja sestra razdjela. Znači, niko je napravio nešto. Ako hoćete neku drugu igricu da igramo sad, odim se pobacimo na neku drugu igricu. Ili će da nastavimo Minecraft. Če nastavimo Minecraft? Ajde, hoćeš od ovom klipu neku drugu? Ajde. Evo ljudi, samo ovaj za... Ovaj klip će biti oko jedne minute. Jedna minuta i nekoliko sekundi, može? Mhm. Kako mu se zove klip? Nova tuča. Evo ljudi, mi smo tu završili. Završili smo most. Evo gotovo, još nekoliko sekundi imamo samo. Završili smo most, ako hoćeš neko sada se odjavimo. Ako ne, samo popuniš ovaj krov sa kamenje i odjavio smo. Ajde ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo skoro. Ćao! Ćao.